Antena. Dečki iz PPD Zagreba su još uvijek tu s nama, Zlatko Horvat i Damir Bičanić. Dobro jutro još jedan put, dobro nam došli. Problem je u tome što smo Zlatku stavili povez na oči i našem Buneti također. Kakav je feeling, Saša? Pa dobar. Super mi je kako se dereš, kada imaš slušalice. Pretvorio sam se uho. Stvar je ovako, dečkima smo dofurali ovdje, koliko je, 5 vočki. Znači, 5 vočki će probat pogodit lizanjem, ako ne uspije, onda će pogodit sa grižanjem. Za lizanje se dobije 2 boda, za grižanje se dobije 1 bod. Igramo Bunči i ja, znači BB protiv Zlatka i Damira, znači PPD. Ajmo onda, dečki, obzirom da ste nam vi gosti, imate tu čast probat prvi. Prvo lizanje kreće. Ništa, na jezik van. Šta je ovo, čovječe? Nemam pojma, nešto je hrapavo, naranče. Egzotično. Egzotično, ne kivi. Ne. A malo. Nema pomaga, nema. Nema. Ajde, onda grizi, ako ne, ništa. Ajde, bar izme jedan bod, utišni bod. Sigurno, ćeš još jedan polizat. Ovo ne želim sakriti. Jel kivi? Isuse, bravo! Tako je, legendice. Šta je pogodio? Nego pogodio šta? Je. 2 boda. Ok, Bunči spreman? Aj. Jezik van. E gaj. Nema me sramotit, ajde. Pa ga je, nema. Iskusno, iskusno. Čekaj, čekaj. Daj, daj. Kakav ti je ovaj, kakav ti je osjećaj? Čekaj, to je bilo, jel to isto nešto tropsko, je? A je, mogu ti pomoći da je, ali on pomogu njemu. Ja mislim da je to onaj avokado. Super. Nije, ajde grizi. Naranča. Naranča je jedan bod. A, može, a? Ajmo. O, bok te malo. Nije li jabuka? Nije. Nije, nije, ajde grizi. Aha. Limon. A je, dobro. Viš ako se on nije pobunio na okus limona, ti se pobunio na okus naranče. Dobro, nek neko drugi piše, daj mi to voće. Spasi nas, Bunči. Liži, ajde. Da, ovo je očito. To je jagoda. Je, je jagoda. A kako neka duguljasta je? Jesmo izjednačili? Jesmo. Da, jezik van, pogodit ćeš sigurno. Banana. Naravno da je banana to. Čekaj, sad mi moramo pogoditi da izjednačimo. Da. Ajde, spreman? Ajde. On se baš potrudi. Je jabuka. Šta smo sad? Nije. Je, pogodio, jabuka je. To si, a zato li već to lizao jutro? I čekaj, šta smo sad izjednačili? Jesmo, 5-5. Dečki, ajmo. Raskidamo poveze. Ne, nije još. Još 5 ukupno. Aj brže onda. Ovo će pogoditi, Bunči. Šta je ovo? Ja sam mislio da će biti lako. Da. Možeš malo pomiriti. Ajde, nema mirišne. Može, može. A, jagoda. Tako je, zato što i on isto radi. Pa da, ja sam mislio da nema. Ajde, 2 boda. Bunči, potrudi se oko ovoga, ovo nas može spasiti u pobjedi. Ima iskustva. A Bunči! Jel kruška? Ne. Nije. Nije kruška, ništa da grizi. Aj, banana. Jesmo izgubili? Nismo, ima još jedna vočka. Ajde. Ovo će biti teško. Na svu sreću. Šljiva? Nije, nije. Skoro. Gritka. Ali to je vočka, ha? Paradajz. To je vočka, to je vočka. Je, paradajz je. Evo plus 1, 5, znači... Bunči trenutno BB 6, PPD 8. Znači ne možemo nikad... Znači ovo moraš na lizanje pogodit. Kako smo izgubili smo. Ste mi valili. To nije vočka. Na? Ajde još. A to je nešto... Ajde, sad već grize, ajde. Probaj zagrist, ali nemoj jako, da ti ne ispadnu ovaj proteza, da ti ne padne. Znam da je nešto sada, ne znam, je li orah ili lješnjak ili baden. E, je orah, ajde orah. Dobar, dobar. Ali to je samo jedan bod. Deški, pobjedili ste. Pobjedili ste, da. Čestitaj. Svaka čast.
Eto, sad smo zaključili ko bolje liže. Stvari koje voliš. Antena.